Ok, ljudi, bukvalno sam u depresiji. Zato što, da ćete vi reći, nisam normalan, zbog čega sam u depresiji. Snimam ja ove vlogove danima i tako dalje. Danas razmišljam, stvarno, koji je smisao ovih vlogova? Koji je smisao ovoga što ja idem čas ovde, čas ovde, čas ovde, pa vama prikazujem? Hello, jel to ima vam neku vrednost? Nekima je zanimljivo, neki vlogovi su bili zanimljivi, ostali ovi manje više, I onda, kako ja vas da krivim što vi ne gledate to kao u milionskom, u hiljade vas da ne gledate to. Neki zaslužuju vlogove više pregleda, a neki I onda na sve to pošalje meni Ines Klara, gospođica, neki snimak i kaže, Milane, pogledaj kako su zanimljivi oni. Ustanovit ćeš da je taj zanimljiv, stvarno, počeo sam da ga pratim i on ima svoj kanal i jako je zanimljivo sve, jesi video kako su oni zanimljivi i tako dalje. Uzmem ja, pogledam taj video, 4 minuta, i shvatim da su zanimljivi, da! Zanimljiviji od mene i nje. I šta onda da radimo? I onda se osjećam loše. Oni imaju srećni život, zanimljiviji su, njima je lepše, oni tamo svašta nešto rade, ne mogu sad da kažem šta, ćete prepoznati o čemu, o kome se radi. I? Šta onda? Ja trebam da mislim da ja nisam zanimljiv. Ja kažem, na što liče ovi vlogovi? Ja kažem, ja više neću objavljivati vlogove. Ja ovo više stranje neću objavljivati, na što ovo liči? Međutim, onda sam pomislio da vam objavim sad ove stvari koje sam snimio prethodna 2 dana, prezanimljive, i da prokomentarišem. Prva stvar koju ćemo gledati jeste moja poseta frizerskom salonu. Wow, evo Milane, prezanimljivo mi je već, jel da? Posetio sam frizerski salon. Međutim, nisam vam snimao kako se ja tu nešto šišam. Već sam došao kod Petra u salon i oni imaju iza salona kao neki backstage njihov gde oni budu. I onda sam došao i video kako oni peku picu. Kao, peku oni picu, imaju pečenicu i sve, to nisam video u salonima. Oni tamo realno mogu i krevet neki da instaliraju i da spavaju, žive tu i sve živo. Tako da, Petar jeste zanimljiv tamo i onda sam rekao da neću neke stvari staviti jer je on lupetao, a s druge strane onda sam pomislio kad sam sada gledao, hello, što cenzurišeš zanimljive stvari, stavi sve. Tako da, ajde da vidimo taj prvi prilog u ovom vlogu. Ja moram ovdje snimiti šta se dešava u backstage-u salona prestižnog beogradskog. Dakle, ovdje je ipak domaćinska atmosfera. Filipa je pravi pizzu. Da vidimo, Filipa, kakva je to pizza? Da ima neka ime. Mažno pizza. Da imate neko... Juuu! Ugasio. Mažno pizza. E, jel ima neka magrom pizza, stvarno? Evo, pa hoće ona da bude. E, Filipe, tebi neka nedostaje da se baviš poslom TV prezentera. Ne, ovo je da, baš ne znam. Laže! Ispričaj ljudima ko je... Ispričaj ljudima ko je prvi novinar iz Bosne koji je uradio intervju s tobom. Dakle, ljudi, u prošlom životu ovog mladog momka, kada živi u Banja Luci, on me pozvao i kaže, Milane, ja bi da mi daš intervju za... Koja je to televizija bila, Filipe? To je bila ATV, alternativna televizija. I to je pravilno, to je slaže. Ja sam došao u Beograd da uradim intervju sa njim, nije on došao u Banja Luci. E, kakva zvijezda sam... Zdrav vas bilo, vas dvojica, lažete! To je bilo za pravilno Spice! Dorsel! Što ovo je sad priča? Sve ove stvari priča? Sve ove stvari priča pa ne mogu staviti vloge. Ti ne možeš staviti ovo. Pa ne mogu. Šta si stavio jutro, sediš na vece šolje, sad kao ne možeš da stavi Private Spice. Ne da mi dalje šta je Private Spice. Tamo stavlja lektiriće preko. Pa Private Spice je ono televizije što radi sa mašu, nema. Jede koga. Ne mogu ništa od ovog da stavim. E, tako da u suštini, samo da nastavimo, dakle, Filipe mene jeste sve istina, Filipe intervjuisao i onda lepo, i potom mi je dao otkaz. I preselio se u Beograd. Platio je da je njegova budućnost ovde i sudbina. Dobio sam otkaz. Dobio si otkaz. Čarac, nisi. Ko je tebi dao otkaz? Čarac. Ko Filip ovakvom radniku može dati otkaz? On, menadžer, glavni, kuvar, sve što treba. Bukvalno. Taj lud, ne može biti normalan. Šta ti radiš tu? A ja ovaj, ništa, pripremio se, sad sam mislio da skuvam jedan zeleni čaj. I ovaj...
da se malo razvoj. O, vidi ti nisi crnom, vidi. Peši toksina. Petar, ti nisi crnom, ja sam zadivljen. Ima da nekada kačeš mene u... Sad i taj deo ne mogu staviti. Jao Bože, uviće se. Ja možda pričaš lepo, ne može ovo tek tako da se, da se ovaj prekida. Nisam ja toliko umeća, šta je ovo? E, to je kasica, prasica, mi tu skupimo 2000 i naručimo pizzu. Pogledaj šta je, pa ima oko 1000 i po 2. 1000 i po 2. Da, ja mislim da što... pizzu bude dovoljno, tako naručimo sebi pizzu za jedan. Ljudi moji. Petre, paži da pričaš ovaj vlog. Izvinjavam se, ovo je jako ukusno. Stvarno, ovo rmašte su ludjelo. Ja jedem 4 dnevno, Milano, ne mogu da me obuzdaju. A predobre su. Stvarno su sočni. Ludilo su. Pravio i Filip i urmašice neki dan. Ma daj, da... Marite mi, napravim mi puno kutiju. Znaš kakve su. Uđebote, stvarno su dobre. Ja, jedan dan sam pojao 8 komada. Gde kupuješ ovo? U Walter. Jedan dan sam 8 komada pojao. A pa nemaš stomak toliki, čoče. Treći mesec. Ej ljudi, verovali li ne, ja sam sinoć išao u Novi Sad. Šta ja pričam? Verovali li ne, ja sam išao u Novi Sad, kao da je sad to. Kao da je, ne možete da verovate da sam išao na Novi Sad. Kao da sam rekao, verovali li ne, ja sam išao sinoć na Bali pa sam se vratio večeras. Dobro, ajde, nema veze, ostavit ću ovo. U svakom slučaju išao sam do Novog Sada, ali nisam išao na koncert Maja Berović, presvete, nego sam išao na balet Krtsko Urašić. I, znate šta, nisam ove godine posjećivao nešto mnogo pozorište, iako ja volim pozorište, stvarno. Ali u svakom slučaju, negde bilo mi zanimljivo kao idem na balet kad skoraš, dobio sam poziv od nekih sjajnih ljudi, rekao, ajde što da ne. Međutim, stvarno je bilo lepo, zato što ljudi, vi dođete tamo i vidite da je jedna produkcija u, u Novom Sadu, znači produkcija u smislu same predstave, fenomenalno izgleda, kostimi su prelepi, izvođači vrlo dobri, tako da u suštini nekako baš vam bude lepo tih nekih sati i po vremena. I što da ne uradite to sve mene na vreme, hajde prvo da vidite kakva je atmosfera malo u Novom Sadu, pa ćete vidjeti odmah povezano i neke scene iz predstava, nisam smeo baš previše da snimam, niti je to lepo, ali čisto malo da vidite. I moram reći stvarno da u Novom Sadu atmosferica je potpuno nekako drugačija nego Beograda, nekako malo romantičnija kad je u pitanju sam centar grada i skroz je slatko. I definitivno sada kad sam posjetio Novi Sad mislim da ne treba da idete, da se iščuđavate lepotama okićenosti grada Beča ili ne znam bilo kog. Kod nas Novi Sad, Beograd, ludilo su okićeni. I evo me u Novom Sadu, pa i ovdje je, boga mi, baš novogodišnja atmosfera u centru grada. Ne znam šta se ovdje dešava, šta se prodaje. O, skroz je slatka. Ćao! O, ima i da se jede svašta nešto. Bože, što je slatko, vidi ovo. Ja bih da probam jedan ovaj. A do duše probao bi i ovo. Sad ćemo se mi vratiti. O, što je lijepo ovaj Novi Sad. Evo instrukcije za slikanje su tu. Lepo je, ovo. Marko, hoćeš ti biti u mom vlogu? Pitao sam ga što nosi kačket. A moja čvrsta od ledenica, to je jedino zaštite. Dobro, dobro, super. To malo smo prošetali kroz Novi Sad, jako lepo okićeno, a sada ćemo verovatno sesti negdje, ipak nešto klopnemo i tako. E da, i ovdje u Novom Sadu imaju ove luseri kao u Beč. Vidite. Tako da... Ne morate da idete nigde u Beč, znači slobodno prošetajte Beograd u Novom Sadu i dovoljno će vam biti.
nije nekakav bajkovit ovo iz Novog Sada. Lijepo je stvarno, kažem vam, i kostimi su jako lijepi, scena je lijepa. Tako da, eto, preporuke za tu predstavu. A što se tiče nastavka, gostovao sam u jednoj televizijskoj emisiji, pričali smo o putovanjima i zaista bilo me u medijima u cijelom regionu, posebno na televizijama, tokom novembra i decembra mjeseca. Ovo je još jedna od emisija koja će se prikazivati na Studiju B. I eto, možete da pogledate sada kako je izgledalo u studiju. Sjajni Miloš je pravio ekstra atmosferu i lep smo intervju napravili. A također, pre nego što pogledate to, mislim, ja sad sve ovo sam pričao, negdje vidjet ćete još šta ću pričati, ali volio bih da čujem vaše utiske o ovakvom tipu vloga dole u komentarima. Kako se vama to čini, jel bi nešto menjali ili mislite da je to dead? Ajde, imamo prilog. Ovako. Aha. Pa ćemo se ostaviti i sam. Ok, sad ćemo snimati novogodišnju emisiju. Evo je Jelkica tu. Tako da, napred se sve to snimi. Televizija je jedna laž velika. Otvorite Atlas, se zove emisija. Moram to snimiti, Miloš, ovaj... U tom novogodišnjem izdanju bit ćeš na mom vlogu. Specijalno novogodišnje izdanje. Vidiš ti te mač kravate. Mora da se ima. To je novi trend. Kravata od specijalnog materijala. Ne znaš šta je ovo, ali... Ali možeš otprilike nekog da ubiješ njom. Pa, ja se čudi, ispunila želja. Vidjet ćemo u 2019. da će ispuniti neku želju. A, dobro, dobro, super. Sviđa mi se ovaj detalj ovdje. Jel ste doneli svoje kuće ili imate ovdje u studiju? Ne, to nam je donao kolega. Baš je lijep. A pazi, to nije sve, jer ako nategneš u dobrom smeru... Treba se nategne. Može čak i da svira. A ja svira, jedino što... Ja sam mislio da će krenuti da struji ovaj... Evo, sad ti mora da uradiš ovo. Evo da ovako, ovo nisu sokovi za piće, ovo je samo za ovo... Dekoracija. Ako hoćeš da svira. Jel da? Ja, što je lijepo, Miloše. Baš je lijepo. Ako vam nestane to iz studija, ako vam nestane iz studija, nisam ja. Nisam ja. A koje kitu i jelkice sam, hoćeš mi reći? E, jelkica je samo ovako izrasla. Ovo su plodovi ove jelke, opa za moda pažnja. Ovo su plodovi jelke, prirodno sve tvoje odrasla. Bilo bi ekstra da si pao realno da snimim, to bi bilo hitno na YouTube. Aj, padni sad. Nemoj da mi kažeš dva puta, da stvarno na kraju. Okej, dobro, super. A? Znači ovo se ne pije? Ne, ovo ti je dekoracija. Ovo čekamo da vidimo ko će prvi da popije. Ko prvi popije, za svetli u mraču kaže da jede. E, stani. Sledi prilog u kom ja konstantno pričam da idem na blog fest, u stvari se blog, zove Blogger Fest. Nije toliko teško ispoštovati ime jednog eventa, ali iz nekog razloga sam konstantno mislio da se zove Blog Fest. Zapravo je Blogger Fest. Ja sam pozvan da govorim o jednom panelu. Iskreno, promijenjeno je ime panela. Ja ne znam, ja sam dobio drugačiju informaciju da će biti tema vezana za društvene mreže i tako dalje. U jednom trenutku, sinoć sam vidio prvi put da se... Moj panel zove nešto vezano za blog revolucija. Ja iskreno mislim da vrijeme blogova klasični koji su bili popularni pre 5-6 godina je apsolutno prošlo. Tako da moram priznati da nekako sam čak u nekim trenucima bio malo nabijen nekom energijom čudnom. Jer kao da sam oponirao celom tom panelu u suštini. Želeći da kažem da je tema otprilike zastarela. I da blogovi kao blogovi kakvi su bili na početku sada potpuno su... nekako izumrli, ne postoji jako popularan blog koji vi svi znate u Srbiji, pa kao da kažemo da još uvek to živi. Blogeri su se preselili na društvene mreže, tako da mi to iskreno nije bila omiljena tema da pričamo nečemu u šta ja ne verujem, ali sam ja i tekako lepo rekao to javno. Bilo zanimljivo upoznati neke ljude, tako da eto, pogledajte još taj prilog. Znate šta ljudi, kako se desilo da je moj život i u decembru haotičan, ja ne znam. Znači, ja sam govorio
Kad krene, kad se završi moj posljednji kurs 15. decembra, meni će biti ludnica. Evo vidite, ne znam ni šta pričam. Meni će biti super, znači neću više toliko raditi, bit će mi opušteno i zabavljat ću se ekstra. I onda se desi da ja više ne znam gdje se nalazim, znači verujte mi. Evo, ode i kamera moja. Ode i kamera. Znači, niti znam gdje se nalazim, niti kako se zovem, griješim imena ljudi, znači... Zaboravio sam sad kamericu, bio na snimanju, pa sam otišao do studija ponovo i evo sada idem na jednu konferenciju. Konferencija se zove zapravo Fest, Vlog Fest i tamo ćemo pričati na panelu. Dobro, vidite vi mene i tako i to je to, u svakom slučaju da završim ja pre nego što izginem ovdje. Ja sam došao ovdje na Vlog Fest i dočekao me jedan veliki osmeh Stefana Radovića! Kako? Stefane, kako si? Fenomenalno. Da te intervjuješ ovako. Ja sam došao ovdje samo da čujem tvoje. Ja ne znam stvarno što sam, samo sam došao na tvoj panel. Dobro, ne laži, ajde. Nego Stefane, ajde, sad ćemo vratiti ponovno nas obojicu ovako. Zanimljiv mi je taj tvoj detalj, taj šešir. Ti ne ideš ide bez šešira u posljednje vrijeme. Ovo bez šešira, to je postao moj zaštitni znak. Aha. Ljudi, mislim... Šešir vide pa kažu Stefan Radović. Aha, a mislim neki koriste šešir i kačket da bi sakrili kosu ili tako nešto. Imaš ti te metode neke, možemo vidjeti. Imam kosu. Kose koliko hoćeš, nekom trebao bi ja da nosim šešir ili kačket, a ne ti. Imam kose koliko god hoćeš, ovo je više kao neki modni detalj, ono kao malo da spojimo. Stefane, kako ste ovih dana od 1 do 10? Od 1 do 10, danas je u oni periodi kada se završao mnogo štošta, pa neka... Ali ovih dana, ne moraš danas? Šestica. O, Stefane, možeš to bolje, možeš to bolje. Do kraja dana, da još sad vreme provedeš ovdje sa mnom, bit će već osmica. Posle tvog panela, mislim, 10, 100%. Super, malo kite smo snimili, a sad ćemo preći na Insta story, mislim. Evo, scena je gotova, vidite kako je lijepa novogodišnja atmosfera na Vlog Festu, tako da uskoro ću se ja naći ovdje u stolici i nadam se da će me neko snimiti malo kako pričam, nešto pametno. Kad se pitao Natašu šta to najviše sad trenutno, znači blogeri negdje koriste na svom blogovima, odnosno koji su najaktuelniji blogovi, to su trenutno u Srbiji food blogovi i travel blogovi. Eventualno ponekad neki beauty blog, ali u suštini beauty, cijela industrija se preselila na Instagram i na YouTube. Tako da imamo veliki broj influencera koji svoje aktivnosti imaju na tim društvenim mrežama. Tako da, na neki način se ja bih konstatovao da je blog prevaziđen. Mi smo imali momente kada smo imali u 2010. ili kako god blogove koje su ljudi zaista čitali. Između ostalog čak su i, ne znam, Sjajna, Brana Antolić i tako dalje, počeli su da rade blogove. Sada se to transformisalo u portal. I tako dalje. Ja ne znam trenutno jako popularan blog. Mislim, mi možemo reći, imaju food blogovi neki kao što sam pomenuo, znači mi imamo influencere koji su prvi počeli, to je na primjer Zorana, ona je imala tada blog. Sada Zorana više uopšte nije aktivna na blogu. Tako da, realno, za 5% ljudi koji bi se obratili, ja bih im rekao treba da imaš blog. Ostali bi im rekao, vraćava se sad na tvoju temu, da prosto budu na Instagramu i na Facebooku, na YouTube. Najbolja trenutno kombinacija kada su influenceri u pitanju, kada prosto želite da dođete do pažnje ljudi, jeste Instagram i YouTube. Vi preko YouTube-a bukvalno sve možete da kažete, možete da prikažete svoje putovanje itd. Prevaziđeno je da neko dođe i da čita 6 sati o vašem putovanju. Jednostavno, zaista mora to biti sročeno na zanimljiv način, da budu savršene fotografije i sl. Ljudima više pažnju drži prosto kraća forma fotografija na Instagramu ili na YouTube-u vlog. Dakle, ja bih volio da ovdje sada ovo preinačimo na neki način prosto vlogove znači, koji su preuzeli. Mislim, Mark Zuckerberg, vlasnik Facebooka i Instagrama, je prosto najavio već odavno eru video snimaka koja dolazi. Tako da, ta pisana reč, prosto pažnje ljudi na društvenim mrežama i na internetu je jako mala. I na neki način da se neko udubi, da čita štivo, ja neću reći sada da to niko neće raditi, apsolutno. Mene kad neko nešto interesuje, ja ću 6 sati istraživati po internetu i pronaći svašta nešto. Ali opet kada govorimo o tome,
svodimo se na to da 95% ljudi ima jako malu pažnju i onda te kratke forme u smislu fotografija na Instagramu, u smislu nekih vlogova i slično, ovo sada decembar je vreme kada se vlogmasi rade širo sveta, nešto što dominira sada je što jeste trend u ovom trenutku. Završen je moj panel na Blogger Festu, bilo je jako zanimljivo. Ovdje je na sljedećem panelu i sjajna Jenny. Jenny je toliko slatka kao neka pakuljica, vidite je. Ona se samo smeje pa priča pa onda još onako ima taj sladak neki akcenat. Ja sam baš impresioniran, Jenny. I još je sad rekla, šta ti rekla, Jenny, hoćeš da ostaneš da živiš u Srbiji? Zauvek da hoću, ovo je moje mjesto, ovo je moja kuća. Evo ih ovdje iz organizacije, drago mi je što sam bio deo ovog projekta. Jenny, želim ti da ti bude lep ovaj panel tvoj koji sada predstoji. Aj, hvala, mnogo sam nervozna, stvarno. Ajaj, ti tamo pevaš spotovima, igraš, sad ti ti nervozna. Ali znaš, kao ne pričam puno srpski, onda moram da pričam. Pa to je simpatično, Srbi su oduševljeni kada neko uopšte zna njihov jezik. Aj, pa ni naš princ ovaj nije naučio, a ti naučio. Jenny, svaka tebi čast. Hvala. Stefane, Stefana, snim još malo. Tako da, Stefane, hvala što si ispratio moj panel, kako je bilo? Meni je bilo fenomenalno, uz Milana je uvijek fenomenalno i on se uvijek odvaja. O, kad me nahvali! Ali on se uvijek odvaja i ovdje se odvajao i baš je bilo ono malo fajterski, ja? Fajterski, da. Ja tako nekad imam oče. Ćao, Jenny, vidimo se! Ja sam Jenny jednom pre ovoga video, ali tako nekako dražasno, jel da? Da, prelepo je. Ja kad sam mi primetio, kad je došla kao, samo da se ne znamo dakle ona mene zva Stefan. Ja rekao, Stefan, je rekao da. Da, si vidio tenis, sve je lepa i ja. Prelepo, sam rekao kako si lepa. Da, je isto. Ok, idemo Stefane dalje, a vidimo se možda u nekom vlogu nas dvojica u budućnosti. Što da ne, što da ne. To vam je što vam je, pogledali ste, ok, ko je stigao do kraja, ja mu čestitam. Kao što sam rekao, ovakve vlogove ja više snimati neću. Mislim da to nema poentu, posebno životnu, ali sam ja iz ovoga dosta naučio zapravo. Snimio sam 10, ovo je 11. vlog u suštini, snimio sam to i shvatio kakvi to tipovi sadašaja mogu da budu zanimljivi. Prvenstveno meni, a onda i vama, jer negdje mislim da treba slušati to šta je vama zanimljivo. U stvari ne treba slušati uvijek sebe, jer nekad ste vi dosadni pa vama zanimljivo nešto što je jako dosadno. Da, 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 to sad razmišljam, tako da treba slušati mene. Ne, ja šalim se sada malo, ali s druge strane se ne šalim, jer sam negdje shvatio tokom svih ovih godina bavajući se marketingom, bavajući se društvenim mrežama, da negdje moje poimanje toga šta je interesantno ljudima dobar parametar bude za široke mase, moram reći, za široke mase. Tako da, kao što sam rekao, ja ovakve vlogove neću više snimati. To ne znači da neće biti ovog koncepta, ali moralo bi da bude, čekajte malo da podignem u sebi pa da vam kažem, moralo bi da bude duži period pa da ja izvučem najmaksimalno najinteresantnije delove i da onda to vama izmontiram. Ovako, na silu raditi nešto za 1-2 dana je potpuno nelogično, ja ne bi se kladio ni da bi se osudio da snimam ikada vlogmas i tako dalje. Realno, da imate svakog dana zanimljive stvari koje ćete strpati u tih 15 minuta, svaka čast, znači ljudima koji to uspevaju, svaka čast, a da nisu snimali unapred i tako dalje. Tako da, eto, to je pozdrav za vas sa ovakvim tipom sadržaja u narednim videosnicima koje ću snimati do kraja decembra. Ja mislim da ću vam se potruditi da vam ponudim neke možda vrednije sadržaje koji mogu nešto da vas nauče. Ne mislim da sam ja Bogom dan da vas edukujem o najrazličitim temama ovog svijeta, ali s druge strane neke stvari ću podijeliti iskustva koja ja imam, pa ako vam se to svidi, vidjet ćemo kako će dalje to izgledati. U svakom slučaju, kao što sam još jednom rekao, cijelo ovo iskustvo snimanja vlogova tokom decembra je dragoceno i nisam se pokajao zbog toga, zato što sam shvatio zapravo određene zakonitosti već YouTube-a na ovom malom uzorku čak i šta to... Šta je to kvalitetan sadržaj u jednom delu, ajde tako kažem, ovog youtuberskog svijeta.
Eto, pozdravljam vas, hvala vam što ste pratili ovih 11 logova po ovom principu. U narednim video snimcima bit će nekih edukativnih, bit će nekih možda zabavnih, ja više ne znam šta ću snimati. Evo, iskreno, znači znam neke teme, ali neke ko zna šta će biti. Dobro, neću vam reći šta mi sad u glavi. Okej, okay. Ćao ljudi, konačno završavam, jej! I sad, nemoj slovo. Gdje su moje zeke? Njam.